Molim. O čemu je reč? Jebo mater. O čemu je riječ? Jebo mater, šta da kažem? Nema signala. Stižemo! Marko! Intervencija! Stižemo! Čekaj, ne stižemo. Stižemo! Marko! Intervencija! Ej, može. Čekaj, ne. Vidi mi se pusti da to. Ko je to nas? Ti! Ja, ti! Ko je vatrogas? A može u njega bolje, u kameru ga gleda bolje žele. U kameru? Dobro, može. Voli se. Snimit ćemo jednu i drugu, pa onda... Može. Ajde. Ko je vatrogasac? Jak ti! Ti! Još jedno. Ti! Još jednom bez naginjenja. Da. Ti! Još jednom. Ti! Još jednom. Uši korak.